prodao si ovo, prodao si ono. Dobro, svega je bilo i kroz tvoje učešće u realitiju generalno. Da, meni to govori već godinama, tako da ja sam na to oguglao, razumiješ? E, sad došlo novo meso, daj dođi vama, razumiješ, da te malo bacimo na roštilj, da vidimo, ja ću biti keba kraba. Naćemo Sunđer Bob, nek budu mediji, ti ćeš biti, druže, pljeskavica ona. I pa malo propržimo i leva strana, desna strana, pa da vidimo šta se tu dešava. Ali opet negde čekam Stanija da ima neku emisiju, Stanija, čekam te, da vidim kako će ona uopšte komentarisati. Da bila je kod Ognjena u Amidžiju. Da, to znam, ali nije se toliko zakuvalo ni ovamo sad između njih dvoje. Da, bilo je nekako ono sve sveže, ajde, kao, znaš, kratka neka rasprava. Dobro, i tada je rekla da joj nije baš prijetno, da je šokirana kompletnom situacijom i da je teško prolazi kroz taj period. Ja sam rekao da ona negde marketinjski ono mag, bomba marketinga i ono uopšte kada je stupio sa Stanijom, stupio je 90% u neki medijski svet. I ona kad je stupila s njim saznala ko šta, isto nije ni Stanija zna kako to sve može se kreće. Pritom opet dolazim ono što onda nije otpratila Marka Markovića koja je sa njim bila toliko srećina, bila ljubav. Što ti pratiš bivšeg momka s kojim si raskinula pre godinu i po dana? A ne pratiš ovog sada, ovog što te brani i što skače iz aviona, ko Boban Rajović iz padobrana. I ne poklapa se ništa. Znači, možda ga je pratila ranije, možda ga je sad otpratila kako su se razišli. Pošto su oni trenutno... A što prati Marka Markovića? Šta, otprtila pa ga zapravo? Razumeš, to je neka... To je neka ono varnica koja non stop zapali neku vatru. A što? Što bi ti pratila Marka Markovića? Momak s kojim si raskinula, pritom ti ga ovaj sada vređa, a ti ne pratiš baš to. Da, tu i na toj relaciji jeste i oglasio se i Marko. E, i to ne ide. Tako da što se mene tiče, uopšte taj odnos, meni je to smiješno. Ja bih volio da su svi oni u reality, ja bih ušao u reality za džabe i 48 sati bih mogao da pričam. Znaš, nekako je... Dok se ne dođe do istine, u suštini u zadrugu uvek ulaze neki, uđe tako neki fanatik. Mi smo imali onu Diju. Ona je bila fanatik. Ja li ti ona odmah svrata da raskrinka nekoliko nas. I na kraju što je završilo, svi se smijeli. Tako da fanatici i realite ne prođu dobro. I ja vidim po storima da on protiv zadrugu, pet dušice. Da, veruj mi, da se zaposli u Pink RS da piše. Sve zna. Ko, šta, kad, kakva reč, kako je bilo, navodnice, otvorene, samo malo nepisme. To se može ispraviti i on me ko pregleda sve to. Pa da, možda u žurbi, da. Pa ne verujem da je u žurbi, možda od žutog žuri da skuva kašiku. Ali u suštini, nekim je sa srećom. Mislim, ja sam tu pa sam tu. Ko će se raspravljao, dobrodošao. Ja sam za sve rasprave i uvek nekako kroz sve te rasprave pošaljem ljude na moj YouTube kanal, zato što tamo uvek snimam. Mogu da prate sve zapratice na YouTube kanalu Dejan Dragojević. Kako komentarišeš sada i ove druge situacije? Dobro, pričat ćemo i sigurno sam da ćemo vidjeti neke klipove koje su u kojima Jan ili priča o svoj... I dajte da se dotaknemo i njenog druženja sa Janjušem. Isto gluma. Ja se sjećam, nedelja je bila, ja sam čekao, bila je nešto za premijeru, sam trebao da se uključim i bilo ono kao prelaz na Elitu i u tom trenutku su oni sedeli za stolom. Osete kameru, to je dušice namazano, svi ja kažem... Dobro, nisu pričali, čini mi se danas, izvini, molim te o tome, rekli im je, čini mi se, Jasmina, Ana, da mogu da dođu, da budu njeni gosti u njenoj kući, kako već pričali su, da je Janjuš rekao, pa ja bi trebalo, ne znam, ceo honorar da dam, da idemo 15 dana u Miami, a onda je Aneli rekla, ali kao, šta ćeš 15 dana bez 20 dana, ne treba da ideš za Ameriku. Pa je on rekao, pa nije ni čudo kad ne treba 15 dana, 20 dana. Dobro, oni se malo šale na taj svoj račun, ali da li li treba to povezivanje sa Janjušem i druženje sa njim? A njoj treba. Da možda baci neku senku. Njoj treba. To je takav profil ličnosti kroz eto što iznosi njen bivši muž. I uopšte što može da se zna, njoj treba da bi ona mogla nekako da plovi. Oni misle da je uvek ljubavni odnos nešto što će da bitiš u realitiju, da ploviš kroz to. I nekako je to gađa Janjuša, zato što Janjuš je neko ko se i tu razveo i imao devojku i flertovao i interesantan i zanimljivije i koketira sa svima, baca fore, ne ostaje im na razne stvari. I nekako prišlemče se od njega zato što znaju da su na fokusu. Aha. I to je nekako... I da će se o tome pričati i pisati i da će upućeni između ostalo komentarisati. I onda će pitanja da idu onog sreda kad su gledaoci. Pa što ne priđeš, pa ajde, lijep ste par, pa će onda, jaj, pa ja sam skoro izašla iz veze. Znaš onda priča, bavim se modelingom. Pa ne, majke mi. I onda to opet dobio da je neki drugi ili da je malo vremena prošlo, okej. A nekako odmah se zalepe tako za neke učesnike koji, eto, ja samo čekam da kuma padne internacionale. Gde, misliš, na koga? Ili generalno? Poslali su mi sliku, sad s nekim se već tamo dodiruje rukama, laganim prstićima.
Ja sam videla danas Kumino utegnuto telo u kupaćim kostimu, onako se nagla preko stola. Možete i to da vidite na portalu Pinkras. Da, kao slučajno sam... Ja sve pratim, kad nisam pored televizora, sve na portalu Pinkras. Sve što propustim, ali imaju slike onako, da. Pa nisam gledao te slike, nešto... I, ali ajde prije nego što pričat ćemo, dotaći ćemo se i Milene. Kad je tamo, pošto smo pričali o Janjušu, o Aneli i tim ostalim ženama, gledamo šta se tu dešavalo.